Srbija, Brazil, što očekujete? Lepu utakmicu. Za gurmane, za fudbalske gurmane, stvarno lepu utakmicu. Uvek je to utakmica između Brazila i nas bila lepa. Igrao se fudbal, fer, tehnika je dolazila do izražaja. Ja mislim da će opet da nam pruže tu, to zadovoljstvo, lepotu fudbala. Što se tiče rezultata? Pa ja mislim, nije realno prognozirati, lopta je okrugla. Okrugla, bili bi zadovoljni sa nerešenim. Ja mislim da bi bilo. Ipak je Brazil vele sila u fudbalu, ali to kaže, kola se padaju na malom kamenu. Jer tako, mali kamen obara kola. Sada sve je u igri. Lopta je okrugla, mi će da igramo. Vi ćete da gledate sutra večer, tako? Obavezno, obavezno. To se ne propušta. Očekujem da ćemo da pobedimo. Težak protivnik? Težak protivnik, ali da bi bio prvi moraš da dobiješ sve redom, pa i teške protivnike. Prognozirate možda neki rezultat, ja smete da kažete? 2-1 za nas. Trebali bi da pobedimo, ali teška će da bude tu rabota. Naši igrači su ipak za njihove malo slabiji, ali se nadamo. Pa ne znam, znam da i Brazil je jak, ali ja mislim da bi trebalo da se mi borimo, pa sad šta ispadne. Šta mislite, može šta će? Može da se desi da pobedi Srbija. Šta nam je posebno potrebno osim sreće? Pa, borba, da se ne predajemo. Pa mislim da imamo bolji tim nego što smo imali dosta i mislim da je dobar potez sa Draganom Stojkovićem što je došao za trenera jer je uveo neke novine na nekom psihološkom planu. Čini mi se da je dosta dao samopouzdanja igračima i očekujem dobre rezultate, ali ako budemo prošli ovaj prvi krug bit će dobro jer imamo jaku grupu. Sad će da se pokaže koliko vredimo i gde se nalazimo među ovim jakim timovima. Što se tiče prognoze, smete da kažete neki rezultat? Pa ja mislim da ćemo da izgubimo od Brazila, iskreno. Zato što je to jak tim, renomiran i svi daju prognoze da će onda bude jedan od glavnih favorita za osvajanje prvog mesta. Pa da vidite, iznenađenja su moguće, Argentina je izgubila. Pa jesu iznenađenja moguća, ali mislim da će oni da budu oprezni i neće tako lako da se, posebno što smo mi, nismo trebali da toliku euforiju podižemo, jer mislim da to sve utiče i psihološki i na igrače i na nas i na upravu i na sve. Trebali smo ipak nešto mirnije to da dočekamo, da ne očekujemo mnogo. Šta očekujete? Da je otišao Kataj, bilo bi 3-2 za Srbiju. Ovako bit će 2-2. Ja očekujem da ćemo mi da pobedimo Brazil, jer je takvo raspoloženje i nikada nije bio veći optimizam i ja verujem u ove naše fudbalere. Šta mislite, koji je rezultat? Pa ja mislim da će biti 2-1.